Dobro nam došli na novu. Među nama smo i poslednjih dana širom Evrope. Govori se o popuštanju mera, govori se o vraćanju nekom normalnom životu. Ono što se promenilo jeste da sada na svim radnim mestima je nužna fizička distanca. I pogledajte sada predlog jedne automehaničarske radnje. Kako bi trebalo da izgleda njihov radni dan, uz koju opremu će sasvim sigurno svi zaposleni držati tu propisanu razdaljinu i evo možda ovaj fenomenalni predlog mogu da isprobaju i domaći automehaničari. Možda bi ovo moglo da se primeni i u našim prodavnicama gde se već guramo kao da korona nije ni postojala. Naša sagovornica je bila jedna od prvih sa kojima smo razgovarali kada je počelo vanredno stanje. Tada smo mi išli kod nje na Vračar, a danas, dan nakon što je najavljena odluka o tome da se vanredno stanje ukida, Ana Bekuta je sa nama putem video poziva. A pa ja vidim da vi niste sami. Maja, i Ana i Milutin Mrkonjić. Dobro, da se ispravim odmah. Kako misliš, Majo, bez mene? Kako? Ne, da, ja nisam ni mislila, Marko. Ja sam spremila iznenađenje, Majo. Dobro, i lepo nam je iznenađenje. Evo sad ima da ti se izvini što nije dolazio u... Izvinjavam se unapred što nisam došao u emisiju kad je trebalo. Na političke teme. Sad će, pa evo ide kampanja, pozovite me kad hoćete, dolazim. Je li to javno obećanje, Marko? Javno obećanje. U tom slučaju izvinjenje prihvaćeno i vidimo se vrlo brzo, ali vi znate vrlo dobro da mi na vas ne možemo da se naljutimo. Hvala, najlepše. Kako ste, kako provodite ove dane? Jel se radujete? Oboje vas ovo pitam što dolazi kraj, što ćete moći da se šetate. Pa ja mislim da se Milutin više raduje, nje, on je stvarno... Nije, tačno, uopšte se ne raduje, tužan se, Majo. Zašto? Zato što ću bez tebe biti sada ponovo kao što sam bio do sada. Pa nisam još počela da radim. Kako? Bez obzira to, kad počeš da radiš, više te nema. Pa to je pitanje... Ona, ja sam vrlo zadovoljan sa njom ovako kako jeste. Fenomenalna kurica, isto tako dobra kao i umetnik. I ja sam prezadovoljan. Je li ja smijem da pitam nešto ovako, samo na osnovu vizualnog doživljaja mog? Jeste vi to, Mrko, smršali? Smršao sam 15 kila u ovoj kampanji, korona kampanji. I sad sam 102 kile i sad sam pravi. Pocrnio sam na suncu, na terasi sam se sunčao celo vreme. I čak ove mlade devojčice, kad me vide u ovoj setnji popodne, posle 6, vrlo me zagledaju, moram da budem iskren. Pa onda će Ana, onda da vam kažem, onda ćete morati da ga vodite sa sobom. Pa on se bliže onom mom idealu. Ja sam stalno govorila o muškarcu od 2 metra i 100 kila. I on je sad dokazao da to može i svaka ti čast, Milutine. A te devojčice lako ću ja sa njima, ne brinem je za njih. Moje vršnjakinje, trenutno su one tu, oko kuće. Penzioneri, moji prijatelji i drugovi, svaka im čast, izdržali su. Možda i bez potrebe ove kratke šetnje, sad je to već malo bolje, svaka čast. Penzioneri koji su gradili ovu zemlju i sve vas stvarali, sad smo zadovoljni. Imamo 2 sata, 3 sata, nadam se od sutra, celo vreme da raspoloženi. I znamo da se čuvamo, Majo. E pa to sam ja vas htela da pitam. Meni je drago da vas oboje vidim ovako lepo raspoložene. I stvarno je to divno videti. Međutim, jel se plašite vi sada da ovo popuštanje mera, da je suviše naglo i da bi sada u stvari i sami trebalo najviše da se čuvamo? Pa ja, jeste malo, sad, kako naglo, pa 50 dana smo bili u karantinu. Nije naglo, valjda smo se obučili i priučili i naučili da nosimo maske i rukavice i da bez toga ne izlazimo napolje. Znači, samo nastavljamo isto da radimo i zapravo jedino što je novina, to je što rade radnje i što možemo se krećemo u bilo koje doba dana. Ana, jel vas čačka to da krenete konačno da pevate? Zašto vas ovo pitam? U stvari, deluje nam da i vi i vaše kolege i svi poslovi koji zahtevaju publiku, koji zahtevaju mnogo ljudi, poslednji će nekako imati doći na red, jel tako? Poslednji ćete moći da krenete nazad sa normalnim životom. Moram da priznam i dobro je pitanje, Majo. Uželela sam se mikrofona, ja to neću da krijem. Uželela sam se moje divne publike, uželela sam se putovanja, pošto je moj posao vezan za putovanja. Tako da, eto, čekam. Šta da radim? Čekam. Pomalo je nervozna već, pomalo je nervozna. Želi da radi, ali radi po kući dosta. Vežba, fizičku kondiciju dobro ima.
To se mene tiče, ja sam maj od izolacije navikao godinama radići po gradilištima širom sveta, gde i nema uslova nikakvih, sem gradilišta, terena i šatora, tako da mi nije teško palo. Posebno kad imam ženu koja sve radi, kad ništa, apsolutno ništa u kući, ne pipam, gledam televiziju, gledam vas, uživam, pijem živeli pomalo vinca i uživam. Eto, ova izolacija mi je baš prijela. A pa i meni je, moram da priznam da je i meni prijala da se, da se dobro razumije. Sad malo folira, ona bi više volala da je sa nekim mlađim dečacima, ali tu nema govora. Nije tačno. Ne, nema, Majo, to ne dozvoljam nikako. On će još produžiti karantin. Još karantin, tražim ih da se produži karantin, još nek sedi kod kući, nek kuva i nek ide na pijacu redovno. Istina, odlazila sam na pijacu, odlazila sam u kupovinu, kuvala sam sve ovo vreme i hleb sam mesila i zapravo ja to volim da radim, ništa mi nije bilo teško, tako da uživala sam u svemu tomu. I pored svega toga onda vidimo mrku koji ovako dobro izgleda. Sa vama mi dođe ovako, dođe mi da u jednom pitanju se našalim, a opet onda čujem nešto i dođe mi da malo pređem u neke ozbiljnije vode. Milutine, vas da pitam, kao neko ko, evo, ovo je verovatno jedna od retkih ovih vanrednih situacija i posebnih situacija koje ste dočekali na ovaj način, da morate da budete kod kuće, vi radite ceo život. Kako ste gledali na sve ovo iz svog doma? Kako ste gledali na državu? Kako ste gledali na to kako smo se nosili sa ovim problemom? Pa ja lično sam bio pre svega zadovoljan ulogom stručnjaka u ovom celom galimatijasu. I dobro je da najzad stručnjaci dođu u prvi plan. Bilo bi još bolje da se to nastavi i u budućem životu naše zemlje. Dakle, političarima i mojim mlađim kolegama uvek savjetujem i u partiji, imam partije da sad ne mešam politiku u ovo, pošto Ana ovde je glavna zvezda, savjetujem da uvek stručnjaci dođu u prvi plan. I dobro je da su stručnjaci došli. I verujte mi, ja sam samo stručnjak, ja slušao naročito one lepe plave žene, Dariju koja je divna žena, kratko govori, koncizno, i te savjeti njihove uvažavaju. Velika stvar je da su stručnjaci najzad izišli u prvi plan. I mislim da je država ono što učinila. To su bili napori, naravno, nije bilo spremno sve što je trebalo da bude spremno, nije ni moglo da bude spremno, jer su teške prilike bile i ne samo u našoj zemlji, nego svuda u svetu. I mislim da je država u tom delu na dobar način održala ulogu svoju i stvorila uslove da lekari mogu da iđu u prvi plan i da se bore i da stvarno postanu heroji ovih naših dana. Sa te strane sam apsolutno zadovoljan državom. Kažete da gledate među nama, ne znam jeste li videli Amerikom, otprilike iste te dileme se negde lome, i tamo su izbori i tamo politici ne odgovara da ekonomija stoji. Slično je i ovde. To preplitanje politike i struke, opet, ovde smo govorili o doktorima, ali ja znam da i razgovarali smo i ranije kada ste se vi bavili građevinom. Da. Uvijek je politika bila protkana i kroz vaše poslove. Je li lako tu sa pozicije stručnih ljudi izboriti se da se čuje vaš glas? Nije lako ako ljudi imaju integritet. Ja nikad tih problema nisam imao. Barem nije u doba druga Tita, evo juče sam se setio. To je dan kad je umro drug Tito i da se sad setim. Nažalost, Ivica Dačić nije teo da me vodi i kaže neću da kršiš propise, rano da odem pa da me uhapse tamo negde oko groblja. Ali i u vreme Slobodana i kasnije ova vremena, u vreme kad sam bio ministar u ovim demokratskim vlastima, ja taj problem nisam imao. Imao sam svoj integritet, uvek sam poštovao stručnjake, stariji od sebe, uvek sam konsultovao i to je meni, za mene je to bilo dobro. Nisam problema te vrste imao, ali ne valja. Ne valja, mešanje politike u stručna pitanja ne valja. To se sada i pokazalo. Ne valja. I ne valja ni vrsta marketinga ako se radi neumereno u odnosu na ljude koji se bave strukom, a kada se radi o tako teškim stvarima kao što recimo ide ta pandemija korone. Tu stručnjaci moraju da imaju prvo reč i apsolutno moramo svi političari, ajde sebe utobrajem, da slušamo te ljude i da im stvorimo uslove da mogu nesmetano da rade. I njima svake časti, to su stvarno heroji naših dana. Da, hajde da ostavimo ovo za neki drugi dan kada je stvarno, bit će mi zadovoljstvo da nam budete analitičar u emisiji. Sami ste rekli da nam Ana bude zvezda u ovom razgovoru. Tako Ana, kako ste vi prihvatili to što i vi i brojne vaše kolege ste našli način komunikacije sa svojom publikom? Prosto radili ste sve preko interneta, preko društvenih mreža. Kako vam se to pokazalo?
Odlično, zaista je bio dobar odjek i publika se uželela i ja se uželela posla i mikrofona, kao što rekoh malo pre. I ja spremam još jedno iznenađenje u tom smislu sa svojim dragim kolegama koji su u Kraljevo, Vrnjačka Banja, Trstenik, ali funkcionišemo zahvaljujući internetu. Upravo jutro su mi poslali matricu po kojoj ću otpevati jednu pesmu staru. Znaju svi ove aktuelne hitove, ali sam htjela malo da dam značaja i nekim starim, zaboravljenim, lepim pesmama za koje znam da ih publika voli. Tako spremamo još jedno iznenađenje. Nije mi bilo dosadno u tom smislu. Uradila sam i za vašu komšijsku kuću tu preko puta vas. Također dve numere smo radili sa orkestrom RTS-a. Tako da, radilo se, nije da ni. A jel grešim ja ako imam utisak da i vaša ova numera koju sada upravo slušamo i još par pesama vaših kolega, koje su evo snimane ovako u ovim karantinskim uslovima, nose neku posebnu emociju? Istina. To sam u onim komentarima pročitala ispod tog videa. Evo sad ću da vam kažem i zašto. Ipak je to sve živo odsvirano, sve je tu nekako, kao da nas ljudi slušaju još kad stave slušalice, kao da smo im negde u sobi. I to je zaista poenta tih snimaka uživo i tako se može najbolje preneti emocija. Nikako da vam se zahvalimo i na sugestiju koju ste nama poslali, a to je Nađa, mlada pevačica i onaj njen karantinski marš. Mi smo to pustili ovdje kod nas u emisiji i stvarno fantastični su komentari. I ona je sjajna. Ima i nastavak, jel' tako? Ima, Majo, i nastavak. Pronađite je, divan je. Mislim, nije onako kao prvi deo, prvi, ali ima smisla i nastavak. Mi smo, Ana, popričali s njom i ona je nama rekla da jedva čeka u stvari da popijete tu kafu obećanu zajedno. Jel imate kafe na vidiku? Evo, sada kada vidimo da ćemo moći malo ne, da izlazimo. Ne, mi u ovo vreme pijemo čašu vina. Pijemo vino. Eto, pa, živjeli, Majo. Živjeli. Nađa je divna, talentovana devojka, čerka jedne moje koleginice i glumice iz Užica. I ja nisam znala ko je devojka kad se ispostavilo da je to njena čerka Biljane Brokić. Baš sam se onako rekao, šalji ponovo šta ima, baš ću da dam sve od sebe da joj damo šansu jer je jako talentovana. Mnogo vam hvala oboma. Hvala, Ana, i na lepom iznenađenju što nam je Milutin danas sa nama. Ja vas ostavljam da uživate. Majo, morate presjećati. Molim vas, Majo, pozdravite mog druga Ivana koji ne smije da se javi, verovatno misli, tako jeste da sam ja deo vlasti, pa neće sa vlastima da komunicira. U jednoj emisiji skoro je napomenuo onim svojim šaljivim nastupima kako sam ja pao. Kažite mu da nisam pao. Znate šta, ja ne mogu da zamislim da Ivan nekome ne sme da se javi, ali ja ću mu svakako preneti. Ja ću mu svakako preneti vaše pozdrave. Kaže, Mrka je pao, verovatno je teo, kaže da nisam ljubavnik više dobar. I dalje ga podsjetite na broj koji sam njemu rekao, broj vođenja ljubavi dnevno. To je vrlo važno za mog druga Ivana. Hvala, Majo, i molim vas pozdravite mog miljenika Tonija. Hvala vam puno. Hvala najlepše što ste danas bili među nama. E sada, pripadnicima islamske veroispovesti, sveti mjesec Ramazan donosi brojne specifičnosti, poput večernjih druženja, sve do kasnih sati, molitve u džamijama. Ove godine sve je drugačije zbog pandemije koronavirusa i kako bi donekle malo popravili tu atmosferu, kreativni ljudi iz Novog Pazara organizovali su večernje koncerte širom grada i vidjet ćete, oni su oduševili građane. Prošla je već trećina Ramazana, kako bi ovaj specifičan Ramazan u vanrednom stanju građanima učinili lepšim. Radio televizija Novi Pazar organizovala od samog početka Ramazana koncerte u različitim naseljima ovog grada. Do ukidanja vanrednog stanja ostale su još dve večeri, a kako smo saznali, ovi koncerti biće nastavljeni, ali u nešto drugačijem formatu. Ramazanske večeri u Novom Pazaru nikada nisu tihi i mirne. Kafići i restorani su uvek bili puni. Rodbine i komši su se međusobno posjećivali, družili i sedeli do kasnih večernjih, odnosno jutarnjih sati. Ove godine je zbog koronavirusa sve drugačije, pa i Ramazan.
kako bi sugrađanima razgalili srce i popunili prazninu zbog ostajanja u svojim domovima, a zbog policijskog časa, televizija Novi Pazar je od početka Ramazana organizovala 10 koncerata namenjenih svima koji su ostajali kod kuće. Najpopularniji lokalni pevači i muzičari zabavljali su pazarce prethodnih noći, a cela ideja je naišla na odličan odjek. Pa mogu da kažem da je baš lepo, baš prija, eto i njoj. Čak prija čim je ovako mirna, inače ne strašno malo. Ali super je baš organizovano je za ovakvu situaciju malo. Jeste, da nismo navikli baš na Ramazan u ovakvim uslovima, ali okej, baš je lepo. Dosta su drugačiji zbog ovog stanja koje nas je zadesilo sve u cijelom svetu. Mogu da kažem da je jako pozitivno, jer unose nam malo veselje u porodicama u ovim prazničnim danima. Samo bih pohvalio i neka nastavi dalje ovako. Pa znate kako, što se tiče ovih ramazanskih koncerta su mnogo lepi i malo na misli nam vrate ovako, pošto smo u ovih karantini, jer je korona baš ono što kažu poremetila sve. Sad bi se znalo u ovom vremenu da malo izađe, posle juftara da se izađe, da se prošeta. Ali eto, pošto su policijski časi sve dovoljno ovako i pomalo da nas malo vrate, da nas malo eto, razveseli, da skrenemo misli od ovih problema i eto. Idejni tvorci ove ideje dobijaju svakodnevno na stotine poruka, naročito iz dijaspore. Javljaju nam se ljudi iz dijaspore, često čitate komentare da su na ivici suza, da neki čak i plaču. Pored ovog što vidite iza nas, mi puštamo još nekoliko kadrova našeg grada iz vazduha, tako da ljudi nisu navikli na Novi Pazar miran i tih. Pazar je obično živ, bučan, dinamičan, tako da ovo verovatno budi neke posebne emocije. Baš zbog tih ljudi ćemo se potruditi da im Pazar prikažemo i u ovakvom, a nadam se ubrzo i u nekom lepšem svetu. Veliko interesovanje pazaraca vlada za ovakve koncerte, pa svaki večer željno iščekuju da koncert upravo bude održan u njihovom naselju. A vi nastavite da budete deo naše emisije, nastavite da nam šaljete i video snimke i fotografije i budite naravno slobodni da nam pišete o svemu što vas zanima, na što biste nama negde hteli da skrenete pažnju. Među nama etnovas.tv je naša mail adresa, možete da nas nađete i preko naših profila na Instagramu i Facebooku. A najvažniji deo naše emisije je upravo ovaj, kada svi zajedno osvajamo 10.000 dinara koje naša SBB fondacija najavljuje i daje Nurduru tokom maja. Cilj nam je da do kraja meseca dođemo do 210.000 dinara. I prvi put smo dobili gledaoce iz Jajca u Bosni i Hercegovini. Tanja Dakić nam se javila. Uz pozdrave odlučila je da podeli i deo svoje svakodnevnice i da vidimo šta se radi u Jajcu. Ovo je njena ćerka, Sara. Ona je slavila rođendan, ali zbog zabrane okupljanja rođendan je morao da bude u ovakvom izdanju. Ono što mi vidimo jeste da nije manjkalo dobrog raspoloženja i želimo stvarno sve najlepše za rođendan. Možda bi najlepše bilo da sledeće godine bude uslova da se svi ovi rođendani majski proslave onako kako bismo to voleli. Osvojili ste 10.000 dinara. Taj novac naša SBB fondacija daruje Nurduru. Vi nemojte da zaboravite da nas lajkujete na Instagramu i da nastavite da nam šaljete i vaše videosnimke i naravno vaše fotografije. A ono o čemu danas pišu svi svetski mediji jeste da je glumica Judi Dench najstarija osoba koja se našla na naslovnoj strani britanskog Voga. Judi Dench je pozirala za junsko izdanje kultnog modnog časopisa u cvetnoj košulji. Rekla je da uopšte ne planira da se penzioniše ni posle karijere koja traje više od 60 godina. Oskarovka se osvrnula i na aktuelnu pandemiju koronavirusa i rekla je da je dobro što su ljudi postali svesni nevolje drugih ljudi koji su potpuno sami, a nama se ova naslovna svidela toliko da smo hteli da je podelimo sa vama. Družimo se mi ponovo i sutra, tačno od 17 časova. Vi ostanite uz Novu. Prijetno.